Evo, po milosti Božjoj i ovoga jutra, mi ćemo čitati iz reči Božje. Ovog jutra tekst je iz Evanđelja po Luci, 15. glava, od 11. stiha pa nadalje, kaže: I reče, čovjek neki imađaše dva sina, i reče mlađi od njih ocu: Oče, daj mi deo imanja što pripada meni, i on im podeli imanje. I posle nekoliko dana pokupi mlađi sin sve svoje i otide u zemlju daleku, i onamo prosuje imanje svoje, živeći razorno. A kad potroši sve, nastade velika glad u zemlji onoj, i on poče oskudevati. I otišaši, probi se kod jednoga žitelja ove zemlje, a on ga posla u polje svoje da čuva svinje. I željaše napuniti trbuh svoj roščićima koje svinje jeđahu i nikomu ne davaše. I kad dođe sebi, reče: Koliko najavnika u oca moga imaju hlebova i suviše, a ja umirem od gladi. Ustavši, otići ću ocu svojemu, pa ću mu reći: Oče, sagreših nebu i tebi. I više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim, primi me kao jednog od najavnika svojih. I ustavši, otide ocu svojem, a kad je još podaleko bio, ugleda ga otac njegov i sažali mu se. I potrčavši, zagrli ga i poljubi. I sin mu reče: Oče, sagreših nebu i tebi, i više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim. A otac se reče slugama svojim: Iznesite najlepšu haljinu i obucite ga, i podajte mu prstor na ruku i obuću na noge. I dovedite telo ugojeno, te zakoljite, da jedemo i da se veselimo. Jer ovaj sin moj beše mrtav i ožive, i izgubljen beše i nađe se, i stadoše se veseliti. A sin njegov stari biješe u polju, i dolazeći, kada se približi kući, ču pevanje i igranje. I dozvaši jednog od slugu, pitaše: Šta je to? A on mu reče: Brat je tvoj došao, i otac tvoj zakla telo ugojeno, što ga je zdrava dočekao. A on se rasrdi i ne htede da uđe. Tada izađe otac njegov i moljaše ga. A on govoreći reče ocu: Evo služim ti toliko godina i nikad ne prestupih zapovest tvoju, pa meni nikad nisi dao ni jareta da bih se proveselio sa prijateljima svojim. A kada dođe taj tvoj sin, koji rasuo imanje tvoje sa bludnicima, zaklosi mu tele ugojeno. A on mu reče: Čedo, ti si svagda sa mnom i sve moje jeste tvoje. Trebalo je razveseliti se i obradovati, jer ovaj brat tvoj mrtav beše i ožive, izgubljen beše i nađe se. Amen. Pomolit ćemo se. Gospode, Oče nebeski, ja te molim da ti vodiš nas, da nam govoriš kroz ovu reč, da možemo biti blagosloveni, da naučimo ono što ti hoćeš, da kažeš našim srcima kako da živimo, kako da se vodimo, kako da budemo primjer. Gospode, ja te molim da se ti proslaviš kroz ovu reč koju ćemo čitati, a stvarno tamo da bude na jedan veliki blagoslov. U imenu Isusa Hrista ja te molim i zahvaljam. Amin. Možete sjesti. Ovako, čisto da razumemo jednu stvar. Mnogi ljudi su propovedali na ovaj tekst, eto, vekovima. Jako poznan tekst, priča o izgubljenom sinu. Ovdje se zapravo radi o dva sina, i sad ima mnoge spekulacije, da li je to verna, da li su oba verna bila pa su izgubljeni, ili o čemu se to radi. Čuo sam razne neke teme, ali mi nećemo gledati šta ko kaže i te razne spekulacije, jer odgovor imamo u samom tekstu, jer tako, ako čitamo u kontekstu tekst, znači ćemo odmah odgovor o kome se ovdje radi. Kaže, u 15. glavi prvi i drugi stih govori: A približavahu mu se svi carinici i grešnici da ga čuju, a fariseji i knjiženici gunđehu govoreći: Ovaj prima grešnike i jede sa njima. I očito je da se ovdje radi o ovome. Vidite, fariseji su bili ljudi koji su poznavali jako dobro pismo, je tako. Naučavali su se, bili su u razne škole teološke, što bi rekli danas, a i oni su isto poučavali narod, jer tako. I ovdje Isus govori jasno naciji Izraela. Oni su svi otprilike znali za Boga, znali su za reč Božju, samo što je problem što niko od njih nije živo pobožno, pa čak niti fariseji i učitelji. I sad, šta se događa ovdje? Fariseji su se non stop bunili protiv Isusa.
Nosno su se bunili, zato što je on naučavao nešto drugačije, kao što je i brat govorio, prošli put, oni su stalno nešto drugačije, stalno je ta nauka Isusova odskakala, zato je taj Nikodim otišao kod Isusa da priča sa njim. I to je to. I onda, kada je Isus čuo ovu prvom i drugom stihu, on je počeo da im priča tri priče. Počeo da priča priču o izgubljenoj ovci, o izgubljenoj drahmi i o izgubljenom sinu. I hteo da ih nauči nešto, zašto on priča carinicima, zašto prihvata carinike i grešnike. Carinici su bili ljudi koji su Izraelci smatrali za najgori šljam. Znači, najviše su ih mrzeli u društvu. Znači, kad ti primeš carinika u kuću, pa ti ti ne vrediš više ništa, ni za šta. I njih je to bunilo, zašto je Isus stalno bio sa tim grešnicima, zašto im je govorio, zašto je posvećivao pažnje. Vidite, Biblija uči, to je sam Isus kaže, ne trebaju zdravi lekara, nego li bolesni. Samo što ni ti što su mislili da su zdravi, bili su još gore bolesni nego što su ovi drugi bili. Imaš i reč sa sobom naučavajući, oni su, što kaže Isus posle, nisu davali ni onim ko hoće da se približi Bogu. Takva je bila njihova nauka. I sad, kada imamo početak i kontekst ovoga, onda možemo razmatrati ovu temu, je tako, ko su ova dva sina, jedan koji je bio kod oca, to što smo čitali, jedan je ostao, jedan je otišao, jedan je ostao i bio je radio, navodno, sa ocem, a drugi je otišao. I sad, šta mi možemo da naučimo iz ove priče koje je toliko puta ponavljana i propovedana, a ja verujem da možemo mnogo toliko naučiti. Mislim da ćemo nešto ne novo naučiti, nego da će nam Bog govoriti nešto kroz ovaj tekst. Kaže da čovjek imao neke dva sina. Kaže i jedan mlađi od njih, kaže ocu, oče, daj mi deo imanja što pripada meni i on im podeli imanje. Vidite, kada je čovjek stvoren, Adam, i mi svi u njemu, čovjek je imao nasljeđe, ne znate, Bog je napravio čovjeku nasljeđe, napravio je da ga predstavlja na zemlji, dao mu je svet, bukvalno, da bude nad tim, da bude upravnik nad tim, dao mu je da vlada nad životinjama. Ali čovjek je padao mu greh, izgubio to. Zbog čega? Pa zbog pobune, jer tako? Čovjek se pobunio protiv Boga i izgubio je nasljeđe. I mi smo svi izgubili to nasljeđe koje smo trebali da imamo, ali nismo dobili zbog greha. I šta se dešava? Ovaj mlađi sin, isto, trebao je da uzme to svoje nasljeđe, uzeo je i otišao. Kaže da je posle nekoliko dana pokupio mlađi sin svoje i otišao u zemlju daleko i imao prosu imanje svoje živeće razlatno. Otišao je i pročardao je to imanje, to vredno imanje koje ima, on je otišao i potrošio. Vidite, to me podsjeća na jednu priču o Isaka, o Jakovu i Isavu. Vidite, on je čovjek prodao nasljeđe svoje isto tako jeftino, jako jeftino, čak možda još jeftinije od ovoga, prodao je za tanjev neke čorbe, da li paprikaš čorba ili šta god je supa bila, ne znam šta je, ali za tanjev neke hrane on je prodao to. I vidite, ljudi jako lako prodaju ono najbolje što im se nudi, a to je zbog greha. To je zbog greha, greh je taj koji čini takve stvari. I šta se desilo ovdje? Ovdje se desila pobuna. Ovaj sin se pobunio protiv oca. I on je uzeo svoje, ono što mu je pripadalo, imanje i potrošio je. Otišao je u daleku zemlju, daleko od Boga, daleko od Gospoda, i ovaj otac predstavlja Boga.
predstavlja Boga, predstavlja Boga Oca. I ovaj, on je otišao od njega, misleći da taj svet ima bolje nešto za njega. I on je uzeo to što je imao, ja ne znam koliko je njemu to tačno trajalo, dana, godina, meseci, ali to se jako brzo istupi. Vidite, ovaj svet nudi jako zanimljive stvari, nudi sreću. Vidite, Biblija nijednom ne govori da onaj ko traži Boga da će naći sreću. Biblija ne nudi sreću, sreću kao tu sreću. Biblija nudi radost, radost u Gospodu. A sreća je neko prividno i trenutno stanje koje traje ovdje na zemlji. Ja mislim da smo se svi to, u to uverili. I ja ne znam da li vi, ali ja kad sam bio mali, ja sam smatrao samo da imam ovaj kliker merac dok sam bio mali, ili ovaj provinjak, ili naftalinac što moj drug ima, i to je to, ja ću biti najsrećniji na svetu. I nekako došao sam do toga i ta radost je trajala, ta sreća je trajala pola sata, sat, dok nisam vidio sljedeći kliker od nekog trećeg dečaka ili nekoj reklami, pa sam vidio onda neka kola, pa otići ovaj, pa otići onaj. I uvijek sam mislio, ako dobijem to, ja ću biti najsrećniji. Pa onda kako sam rastao, bilo menjali su stvari, ako imam ovu devojku, ja ću biti najsrećniji na svijetu. Ili ako imam ovog druga, sve će biti rešeno, ja ću biti u top društvu. Tu će biti sva punina. Na kraju, ako položim za kola i dobijem kola, to je to, nema ništa. E onda sam najsrećniji. Pa koliko sam puta samo lagao Boga, Bože, daj mi samo ovo i ja ću da te volim i bit ću dobar, neću više da grešim. Mada nisam ja bio hrišćanin tada, ali stvarno, ja sam stvarno radio. Eno, i ja sam u tom trenutku stvarno ništa tako. Samo što to bila jedna laž. I nekako, ceo život Bog je napravio tako u mom životu, da sve nešto što sam ni želio sam dobio, ovaj, ali ništa od toga me nije ispunjeno. To je ono što svet nudi. On nudi stvari da bi vas uvlačio u ropstvo sve više i više i više i više. Ako odeš ovamo, dobit ćeš sreću. Ako odeš ovamo, ovo će ti ispuniti, ovo će ti ispuniti, ovo će ti ispuniti. I tako, ceo dan, svaki dan, svakom čovjeku ovaj svet nudi isto. Ajde samo probaj ovo, e samo ti ovo fali, e samo ti ovo fali. Ja vjerujem da to svi znamo i da smo već taj glas i čuli, jer tako možda u našim umovima. Jer ovaj svet, kaže, grudi na razne načine, te neke stvari koje bi vas zadovoljile, koje bi rešilo to, koje bi vas dovelo vas u to stanje sreće, a sve to vas vodi sve više i više u propast. Na kraju imaju i ove, evo ja slušam sad, idem, vraćam se kolima, putujem često i slušam radio koliko puta i sad imaju neke pilule na bilnoj bazi koje će vas usrećiti, bit ćete srećni ako popijete. I ovaj, ja ne znam koja je ta pilula, jer šta ga može da usreći čoveka, da to bude to. Vidite, sve te stvari koje hoće da vam čine sreću, pa ta droga isto, ljudi uzimaju, budu srećni, zaborave na probleme, a posto toga kreće muka, nevjerovatna muka od koje, kaže, bolovi su takvi da kosa boli kad su te krize, a posle na kraju ne drogiraju se ljudi zato što im potrebe, zato što hoće da im bude dobro, nego što moraju da uzmu da bi bili normalni. Zamislite da vi možete da ste drog, samo da možete da funkcionišete. I takva je ta prevara, takva je ta prevara koju ovaj svijet nudi. I u ovu prevaru upao je ovaj sin. U ovu prevaru, on je vidio to, tamo čuje za ta neka carstva, gradove, gdje može da se ide u noćni život. Ko zna šta je bilo tad, ja samo ovako stvaram jednu sliku. Samo kad bi otišao, ja bi bio srećan, tamo ima devojaka. On kaže da je otišao, on je bludni sin. On je živo tamo razradno. On je živo u svim slastima ovog sveta. Sve ono što mu proponirali, tamo je dobro, tamo je uživanje. Vidjet ćemo kako je uživo. Kaže, i kad potroši sve, nastade velika glad u zemlji onoj, i ono poče uskudevati. I to se dešava, braći i sestre. Kad upadne mu takve stvari, kad uvuče greh toliko, ostaneš ovakav, poče nastupi velika glad, počne se oskudevati, odjednom se izgube svi iz vaših života, odjednom više nemate niko, jer vidite, đavo kad odvede nekog, on ga upustoši, unošti sve oko njega, i da bi ostao sam,
a nema zašto da se uhvati. I to je uradio ovde. S ovim čovjekom. Zašto? Zato što je čovjek išao za tim, ovaj sin. Zato što on išao za slastima ovoga sveta, za željama ovog sveta. A ostavio je ono najbolje. Ono nasledstvo je prokockao. Sada to, zamislite koja je to tuga. Zamislite koja je to tuga. I kaže, kaže da on otišao, probi se kod jednog žitelja one zemlje i on ga poslao u polje svoje da čuva svinje. Morao je da ode da radi sad, jer ostaje bez para. Potrošio sve, nema nikog, njegovi su daleko od njega, nema prijatelja, nema. Kad vi potrošite sve, kad on je sve tu za sve, onda tek shvatite da nemate ni prijatelja. Da ti ljudi koji su bili oko vas nisu nikad bili vaši prijatelji. Zapravo su bili vaši najgori neprijatelji. I onda je morao da ode da radi. I znate šta? Za Jevreje, ovo je jedna najgora stvar. Za njih su svinje nečiste životinje. On je morao da ide i da čuva svinje. Zamislite koliko to je još veće poniženje. Znači, poniženje ima nikad kraja. Jer vidite šta greh radi. Jer vidite kako svet ovaj odlači ljude od prave stvari, od onog dobrog. A sećamo se kako je bilo na početku, je bilo dobro. Čovjek ima dva sina, imaš i manje, raskošno. Čovjek ima sluge svoje, otac taj. Sve to bačeno i ovo je otišao i vidite gdje je završio. I znate šta, kaže dalje. I željaše napuniti trbuh svoj roščićima koji svinje jeđahu i nikomu ne davaš. Zamislite kako je ovo tek stanje. I dalje nema kraja. I ovo sve ide gore i gore. On je htio da jede hranu koju sjela svinje. Zamislite, ne samo da čuva svinje, nego što hoće da jede i da se hrani kao svinje. Vidite koja je to usporedba, gde nas takav život dovodi. Ravnja nas sa jednom svinjom, koja je najgora i najprljavija životinja. Zamislite. E tako je put kada pratimo ovaj svijet. I kada čovjek živi po svetu, kada čovjek živi u grehu. I slična situacija jedna i sa Lotom, jer tako? Lot je polako izabrao, vidio što je dobro, aha, idem tamo, tamo ću otići, vidio da je lepše, otišao, polako, svoj šator postavio blizu grada, na kraju završio u gradu, i znate šta se desilo na kraju? Mića je rekao, žena mu se pretvorila zašto su mu čerke napravilo onaj ogroman greh. A zašto su naučeni iz tog grada to? Zašto u Sodome bio incest? Homoseksualizam? To. I vidite, ako mi porodicu isto takvu, našu, vodimo tako, ok, učimo ih mi, ali dovodimo u sredinu koja je takva loša, a što mislite kakav će rezultat biti? Biblija nas jasno uči o tome. Jasno nas uči o tome. Moramo se paziti. Ne smemo praviti kompromis. Nema mesta za kompromis. Mi nismo posvojeni za kompromis. Da pravimo s ovim svetom. I vidite. Ovo je prvi deo o kome sam govorio. Znači pobuna. Vidite šta se dešava kada se čovjek pobuni protiv Boga. Vidite kako završi. Zato što Bog hoće. Bog ni u jednom trenutku ne želi čovjek ovako da završi. Bog, kada je stvorio čovjeka, on nije teo da čovjek ovako završi. A čovjek bez Boga je kao svinja jedna. Na tom nivou. Možda će se neko uvrediti. Ali to je to. Nečist. Totalno nečist. Vidite na koji. To je tek zgovor. Spustilo je čovjeka na nivou svinje. Greh spušta čovjeka na nivou svinje. I to je strašna stvar. Sad idemo na drugu stvar, zove se pokajanje. Učit ćemo par stvari danas iz ovog teksta. Kaže, a kad dođe sebi, kada je video gdje se nalazi, kada je konačno shvatio šta je uradio, kaže sebi, koliko najamnika
u oca moga imaju hleba i suviše, a ja umirem. Gledaj, koliko najamnik? Sluga. Sluga? Koliko sluga? Pazite, sluga. Vi su, ne znam da su plaćene sluge ili nisu. Verovatno. Jer najamnici su te plaćene. Najamnik je plaćen. Da. I on, najamnik, ne brine toliko za tuđe, jer tako, ne brine kao za svoje. A vidite, Bog daje, kaže, kišu i nevernima i vernima. Vidite, kad se Bog toliko brine za sve, a ti i za one loše se brine i ti ga odbacuješ. I on se brine i on daje najbolje, a ti odbacuješ to. I on razume sad. On je u ovom trenutku razumeo istinu, realnost. I braći i sestre, mi tu istinu i realnost, gde smo i kako smo jedino doživljamo umo pomoću reči Božije, kada pokaže našem srcu gde smo. Jer reč Božije je zato da ukaže našu realnost, naše realno stanje. Jer ono otkrije, bez reči Božije mi nismo svesni gde smo. Mi smo u tom koloseku, na toj pruzi koji ide stalno u krug, koji se vrti i nikad ne prestaje. I mi smo zauđeni tom da ne primećemo ništa i vrtimo samo u krug, a i to jest idemo, taj krug ide, a taj krug ide ovako. Dole. Ne ide ovako, samo ne ide ovako. Dok jednog dana ne pročerdamo ceo život, dođemo na sud i to je to. Ako nismo se pomirili s Bogom, ako nismo iskoristili to što nam je On dao i učinio, onda je kraj. Ali On se setio. Njega je reč osvedočila. Njega je osvedočilo ono što je imao kod oca, je tako? I šta kaže? Kaže, ustavši, otići ću k ocu svojem, pa ću mu reći, oče, sagreših nebu i tebe. I tako jedno srce koje je osvedočeno reče Božije, ono se kaje. I ono hoće da učini sad pravu stvar. Tu nema stanja. Čovjek kad shvati svoje realno stanje i kad hoće da učini pravu stvar, on čini ovakvu stvar. Odlično i odmah. Ni nema nazad. Kaže reč Božja da Boga nije dostaje ono ko stavi ruku na pluk pa se okreće. Nema nazad. Nazad, znate šta je? Već smo upoznali šta je nazad. Nećemo nazad. I kaže, ustavši, otiću ocu svojem, pa ću mu reći, oče, sagreših nebu i tebi. I više nisam dostajan nazvati se sinom tvojim, primi me kao jednog od namika svojeg. Ovo je pravo pokajanje. Ovo je kao Petar, kada je pred Hristom bio. Amin. On, sad ja nisam dostojan da budem pred tobom. E tako jedno stanje jednog čovjeka koji stvarno kaje, koji zna svoju realnu stanje, koji zna da bez Boga ne može ništa. I šta se dešava? I ustavši otide ocu svojem. I kada je još nadaleko bio, ugleda ga otac njegov i sažali mu se i potrčavši zagrli ga i poljubi. Ovdje se sad radi o još jednoj stvari. O ljubavi. O Božoj ljubavi za čoveka. Za palog čoveka, za grešnog čoveka. Kaže, dok je još išao iz daleka, ovaj ga je pogledao i sažalio mu se. I potrči. Vidite, Bog je iskoračio. Bog je potrčao ka grešnom čoveku. Ka grešnom sinu. Kaže da je potrčao i zagrlio ga. Vidite, jednom, dok sam bio mlad, kad sam se obratio, ja sam i dalje sve na vreme grešio. I onda, kad pogreši, ali nisam imao učeništvo i to je jako bilo nezgodno. I onda bih nešto pogrešio, ja bih uvijek otišao i ispovedio nekom greh. I onda sam nekako uvijek imao neke packe, svi su drugi bili sveti, nisu grešili osim mene. Bilo je jako nezgodno.
Ali jednostavno ja sam to čitao da treba da ispovedam greh i svaki put kad ispovedam ja bi bio kažnjen za nešto, ili ne bi mi se dao nešto, ili bi mi se smanjilo nešto tamo gde sam išao, služio, šta god. I mene bilo, ja sam sedao kuću, mesto idem na službu, ja sam sedao kući. Sedao sam kući i bilo me sramota, i znate zašto, nisam mogu da odem tamo jer kad bi otišao ja bi morao da priznam greh, ne bi mogu. Znači eto, takva situacija bi. I kad bi me pitao neko se dobio, ja bi rekao, ne bi mogu da mu kažem nisam, jer idem u kuću Božiju, ne mogu da lažem, jer tako. I onda sam sedao kući, bukvalno, jedan drug me je zavitlavao, šta je, prekriš si se s ćebetom, pa viriš onako iz kuće, kriješ se. A to sam i radio, krio sam se zbog greha, ono, i to onda vodi u haos. I onda, kad vi nemate zajedništvo, onda padate još više i više i više i tonete i tonete i tonete i tonete. I na kraju, jedan dan sam smogao, sad rekao, idem, moram. Tamo ima najbolje za mene, ako treba, reći ću, ako će me kazniti, nek me kazne. I ja sam krenuo u crkvu i kada sam stigao tamo, taj brat, što sam očekivao sada će me, što nisam dolazio jedno od 3-4 nedelje, da će me onako lepo iskritikovati, izribati, on kad me video, on je došao, gde si brate moj, izgrli me iz uvijek. Znao šta je ovo, neko dobro, ajde, ovo je samo da si ti meni došao, kaže. Uđem unutra, sestra beba jedna, što je vodila hleb života, kada me videla, počela da trči kroz celu crkvu. Onako, došla i zagrlela me. I sledeće šta je bilo, bilo je propoved o izgubljenom sinu. To je nešto stvarno specijalno što sam doživio, ali to je to. Vidite, Bog toliko voli sve nas. I On hoće uvijek da mi dođemo k njemu. Za one, za neke koji po prvi put možda slušaju sad, ovo je vreme da dođu. Za nas koji smo možda mali, vreme je da dođemo, jer Bog kaže otvorenih ruku, vidi iz daleka. Iz daleka vidi. I On potrči prema tebi. Vidite koja je to ljubav, to je neverovatna ljubav. Neverovatna. I kaže, daj. Da. Svi mu reče, oče, sagreših nebo i tebi i više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim. I otac reče slugama svojim, iznosite najlepšu haljinu i obucite ga. I podajte mu prste na ruku i obući na noge. I dovedite telo ugojeno, te zakolite da jedimo i da se veselimo. Jer ovaj sin moj beše mrtav i ožive, izgubljen beše i nađeše i stadoše se veseliti. Šta se dešava sledeće stavu koje učimo ovdje, sledeće stavu kada je restauracija? Vidite, da bi on mogao da dođe kod oca, da bi mogao da uđe na tu gozbu, njegova haljina mora da bude zamenjena, tako? Mi vidimo da je otac naredio da mu se da nova haljina, stavio mu je prste. I to je stvarno jedna slika restauracije i obnove i posvećenja. Jer grešan čovjek ne može pristupiti Bogu, on mora biti očišćen. Samo na taj način možemo imati to pravo zajedništvo, samo na taj način možemo sesti za taj duhovni sto odakle se možemo hraniti. I to je ono što se ovdje dešava. I kaže da je on, kaže, jedno debelo tele, ugojeno je zaklano i jeli su i veselili se. Vidite, i učimo isto iz teksta ranije kolika je radost na nebu kada se jedan grešnik pokaje. To se proslavlja na nebu. I to je velika stvar za Boga. Ja ne znam kako ljudi ovo mogu govore, Bog je ovakav, evo ovakav je Bog. Evo ovakav. A to što je Bog pravedan, to je druga stvar. A Bog je ovakav, ovo je njegov karakter. Bog je ljubav. Ali je pravedan. I Bog će kazniti greh na najstrašniji način. Ali On ne želi da ljudi ostanu u grehu. Zato je ponudio rešenje. Ali ovdje se ne završa, ima još jedna stvar. Ima taj drugi sin koji je bio sa ocem, jel' tako? On je svo vreme bio sa ocem. Kaže, sin njegov stari bejaše u polju, dolazići kada se približi kući, čupevanje i igranje. Šta je sad ovo? Kako je ovo veselje?
šta se sad desilo, on bilo sve normalno, kako sad, otkud sad veselje, ono, ono, kuda mu je žao što je veselje neko. I dozvaše jednog slugu i pitaše šta je to, a ovo reče, brat je tvoj došao i otac tvoj zaklad tele ugujeno što ga je zdrava dočekao. I on je rekao, super, moj brat je došao, sad ću da mi ja da se razveselim, da proslavim to, jer to radi. Nije. A sin se rasrdi. Rasrdi se. I nekde da uđe, tada izađe otac njegov i moljaše ga. Rasrdi se, što je njegov brat topio, što je njegov brat bio izgubljen i što se našao, što je bio mrtav i što ožive, što se vratio u ljubav, u očevu. Razgnevi se, to je strašna stvar. A tako jedno nevedno oko gleda. Tako neko ko ne poznaje Boga gleda. Vidite, fariseji su bili sa Bogom, navodno. Imali su njegovu reč, imali su privilegije da mogu da znaju više o Božje reči. A bili su toliko daleko od Boga. Toliko daleko. A ovi grešnici i carinici. Vidite kako Bog ih dočeka. A oni su se našli, oni su shvatili. Oni su shvatili ono što treba. A ovi ne znaju. Ne žele čak da znaju. Znaju, ali neće. Kaže, da je otac izašao i molio ga. Kaže, on odgovorit će, reče ocu, eto, služim te toliko godina i nikad ne prestupih zapovest tvoju. Laž. Apsolutna laž, prestupio je sve zapovesti. Hoćete da vam kažem, znaš što? Voli gospoda svoga, svim umom svojim, svom snagom svojom, svom silom svojom, i svom dušom svojim i bližnjega svoja kao samoga sebe. U ovom su svi, ceo zakon i proroci. Sve to što bi ovdje. Sve. Laž. Apsolutna laž. Kaže, služim te toliko godina i nikad ne pristupi zapovest tvoju. Pa kad neko služi toliko godina, vada s kim si, takav si, ja stvarno verujem u to, jer uvek društvo koje si utiče na tebe, da se ponašaš na jedan način, ako su svi dobri oko tebe, ne možete ti loše, mi ćete sramota, jer tako? A isto tako, i ako si ti sam u lošem društvu i živiš u tako, promenit će ti to društvo polako. Kao što je Lota promenio i njegovu porodicu. I vidite, kada neko služi, a mnogi danas tvrde da služe Boga, a ljubavi nemaju, ljubav Božje nemaju. A mi znamo šta Jovan uči, apostol Jovan u njegovoj poslanici, prvoj poslanici. Kako ti možeš da voliš Boga, kaže, koga ne vidiš, ako mrziš brata svoga koga vidiš. Kaže da ljubavi nema u takvim ljudima. Bratoljublje je jedan veliki znak. Da li služiš Boga ili ne? To je pokazatelj. Koliko si ti veran? Ne možeš ti mrzeti na brata svoga, a voliti Gospoda. Jer Bog je ljubav. Ako je Bog ljubav, ta ljubav mora ići kroz tebe. Tako? Ako je Duh Boži u tebe, u tebi, to se mora ispoljavati. A u slučine vidimo da ovaj brat stari ljubavi nije imao, razumevanja nije imao, vidimo da laže, jer zapovesti laže, da li namjerno, da li nenamjerno, da li je pogrešno uveren, ne znam, ali istina nije. I kaže ono reči, čedo ti si svakda sa mnom i sve moje tvoje, trebaš da se raduješ, ali ne, zato što on nikad nije ne pripadao otcu, znaš, svo vreme bio tu, nigde nije išao, a opet nije pripadao. Braći i sestro, znate koliko danas u crkvi, mnogi ljudi su u crkvi, ali pripadaju tu. Srce njihovo je daleko.
Sad se niko je ko zna gde, u svetu, u stvarima ovog sveta. Mnogo takvih ljudi ima. A mnogih imaju, ima i koji su zalutali. Među braća, govore. I otišli su i jedu neke žirove, umjesto da jedu za stolom Božijim. Vidite, da se sjećate Mefibosteja. On je pozvan da jede za carevim stolom. I to je jedna slika Božija na šta smo mi pozvani. Mi smo pozvani da jedemo za carevim stolom. Da ne napuštamo tu trpezu. I braću sestre, ovo je ta trpeza. Sada. Ovdje. I svaki put kada slušamo reč Božju, svaki put kada čitamo u kući reč Božju, mi jedemo sa Božije trpeze. Mi jedemo ono najbolje. I to najbolje ima da nas čuva. Neće da vam pokvariti stomak. A? Zato hranimo se sa pravom hranom. Sa hranom koja dolazi sa neba. Hrist je ta naša hrana. Hrist je ta mana koja je sišla s neba. Mi trebamo se hranimo tim. Nemojmo ići u stvari ovoga sveta. Nemojmo uzimati nešto što će nas samo natjerati još gladnijim za stvari ovoga sveta, za grehom. Sve to ne može ponuditi ništa dobro ili iskvareno. Jer je ovo pao svet. Ljudi su pali, ljudi koji su oko nas. Želeći nam dobro, ne mogu činiti dobro zato što su zli, zato što su grešni. Kaže Bog, nema ni jednog pravedna, nema ni jednog dobrog, nema nikoga ko Boga traži. Nikog. Ljudi po prirodi imaju tu sklonost dobrote. Zašto? Zato što svi mi predstavljamo Boga. Ljudi nisu svesni. Svako od nas ovdje je napravljen na sliku Božiju. Ali zbog greha ta slika je iskrivljena. A mi kao ljudi, predstavnici Boga, i dalje imamo tu te karakteristike Božije. Osjećaj za pravdu, jer tako? Volimo pravda da bude svoj. Imamo ljubav, imamo brigu. Ali sve to pokvareno. I koliko god mi želeći dobro kao neveri da učinimo nekom, nije to toliko dobro. Mi želimo, ali želiti ne znači i čineći dobro. A Bog zna šta je dobro za nas. I Bog zna da je najbolje biti kod njega. Za nas. Zato nemamo nikad da idemo od Boga. Nemamo nikad da napuštamo ono najbolje. Ali ako li slučajno i napustimo za kratko, ako li zgrešimo, dođimo k Otcu, ispovedimo greh. Hrist je platio za svaki tvoj greh. Kaže da je On zastupnik naš na nebu. I svaki put kada ispovedimo, On nam prašta. Kadar je da nam oprosti, kao kaže Jovan u svojoj poslanici. Ako li padnem, ustaću, kaže reč u knjizi proroka Mihaja. Kako, ako sam li u tami, Gospod će biti moja svetlost. Tako reči, kaže reč Božja u Mihaju 7. glava. Kaže, ne raduj se, neprijateljice, na bravni put. Zato i mi, šta god, kakav god da je situacija, ja znam da ćemo mi i pasti i klonit ćemo duhom, jer opet smo mi ljudi, imamo tu staru prirodu, imamo grešnu prirodu. Ali kad padneš, ono, gledaj da padneš na stranu prema Bogu, što se kaže, pa misli njega ako i padneš. Ali isto tako, možda ustaneš uvijek. Vidite, đavo će biti taj koji će uvijek ići i šaputati ti ne veriš ništa, vidi kako si pao, zgrešio si opet, a hrišćanin si. Sad je gotovo, ti si sve umislio, ja sam tako meni pričao, mnogo puta mi je šaputao. I sve ću urediti samo da vas zadrži dole. A vi možete da ustavete odmah, da se pokajate, da priznate grehe i da se vratite Gospodu. Jer čak u jednom primjeru, tamo sa Isusom, onim prvosveštenikom, Bog daje primjer kada ga je postavio i
ovaj đavo je optuživao Isusa prosveštenika za njegove grehe, bio je grešan, a ovaj mu je rekao da čuti bre, Satan, obucite mu čistu haljinu. Vidite, tako je za svakog vernika. Svako onaj ko hoće da dođe Gospodu, ko dođe Gospodu, nema više osude. Nema više osude za one koji se Boga boje, one koji su mu predali život. Učimo to u poslanici Rimljanima, 8. glava, 1. stih. Nema više osude za one koji su sa Hristom. Gotovo. Ali, ako padnemo, vratimo se nazad odmah. Ne mogu čekati. Jer će nas polako taj greh odvući i dalje, i dalje, i dalje, i dalje. Greh uvek ima posledicu, zapamtimo to. Uvek ima posledicu. I očekujte posledicu kada zgrešite. I na kraju, ti ljudi koji misle možda su bolji od svih, ti ljudi koji su u crkvi i nemaju ljubav za braću koje se kaju, ili ima takvih, uvek gledaju ko je ko, a šta je došao on, šta je zgrešio ovaj, a čovjek grešio, došao u crkvu i posle godinu dana možda nije bio, šta si, šta je došao sad? A ja bi se preispitao da tako razmišljam. Jer ti si onda ovaj brat, što smo čitali ovde, ovaj koji je bio socen i bio je izgubljen. I ovde jeste priča o dva izgubljena sina, ali jedan se pronašao. I na kraju, šta ćemo zaključiti kroz sve ovo? Meni ova cela glava govori o tri lica Božije. Opet, sad ćemo objasniti kako. Prvo govori o pastiru koji je išao po svoju ovčicu, jer tako, i našao je. I ko je naš dobri pastor? Šta kaže u Evanđelju po Jovanu, 10. glava? Kaže, ja sam dobar pastir. Kaže, i ovčice znaju glas moj. Govori o Isusu. O drugoj se radi u kući gde se izgubila drahma. Ko čisti kuće naše? Jeste Duh Sveti koji radi u nama i čisti naš život, čisti stvari koje su loše u nama, jer kaže da smo mi hram Duha Svetoga. I to je jedna lepa slika. I vidimo Oca u trećoj priči Boga Oca. Ja verujem da je Isus ovde kroz sve to predstavio celo trojstvo. Možda se neko neće složiti, ja to vidim ovde tako, jasno. I vidite, ovaj sin jedan, kaže, bio je izgubljen. Isus kaže, ja sam put. Živo je u nekoj neistini, laži. Isus kaže, ja sam istina. Na kraju bio duhovno mrtav, Isus kaže, ja sam život. Zato, braći i sestra, nikad ne zaboravim moje stvari. Isus Hrist je put. Isus Hrist je jedina istina i Isus Hrist daje jedini pravi život. Amin. Amin.